rešeni mnogi problemi voda i ovo što je bilo, bilo je stvarno rugo, ali sad je ekstra. Gunđaju neki, međutim, svaki, ja kajem njima, svaki normalni čovjek mora da bude zadovoljen. Stvarno je odrađeno, još je ostalo ako sredove fasade, onda odliče bude sve do kraja. Znači, što se već radi, valjda, ako bude stanari zainteresovani, pa da se odradi izolacija zgrada i malo da se uredi to, onda znači ovo naselje pogoditi. Vrata se iz Niša u Pirotu i došlo ovo.